Kaže, ispane vam posle budala i ti i ja. Kaže ti prečin, dođi. Ajde samo molim te brzo. Dobro, ajde sad. I najbolje mi je da čutim s vama i tu. Ajde, dolazim ja samo da jedem. Samo kaže nije tako, ja? Dobro. A provalit će njegov? Neće. Kaže, to su pričali, smo pričali, brate. Odmah povezuju. Ali spas ću ja ložoviti. Molim te, brate, učinje mi to. Samo kaže, nije točno pričali smo. Mi pozdruli, sve vreme smo pričali o tebi. Dakle, sve vreme smo pričali o tebi? Da, pričali smo sve mu i o tebi. To je to. Ljudi, i nije istina. Da, brate. I on mi kaže, brate, što si me lagao? Pa kaže, brate, to ispada tako kao se mu omočim. Staneš na neki, brate, to ti je muvanje. A možeš ti da kažeš samo kako se zove? Evo, čim je prečutao, nije tako bilo. I to je to. Dobro, ti mu samo posle, ako budete vidjeti, se kaže, prati, nije tako. Lupi nešto, molim te. Aj, tako ne, tako se vraćati mirati. Radi sad lakcije. Dobro, ali molim te, znači, kad ga vidiš samo to, molim te, čini mi to, jer njemu je to najveći problem oko tebe. Jeste, majke mi, to je moj najveći problem. Evo, punim ti se. Dobro. Milice!